Evo, znači da je ljesto, nego ću biti smo u Bačka Bojoka. Naša sadanja je perfektna i prosudna i kao Euroriječka. Od kako se nam pa je dan danas to je, iako smo vrlo često i nečesto ne budu gledali nekako nas uopite sa ovdje zaštiće svojih političkih mišljenja i političkih stava. Ali to nikad nije nekako na naše odnose. Vreme kad je dr. Saša Krivog htjela da za penu penziju, ja sam još od načinika i novog predlog da dođe mi na njih komisiji bude načinik službe. I sad bi jedno bilo veliko službe, bilo ozbiljne službe, najbliže službe u bolnici. Mislim da sve u stručnošću, iskustvom, znanjem, ne mogu da bude službe. Otišu knjiga, zapravo s njim, on se zahvalio, rekao da ga to ne interesuje, nema neke druge životne planove, osim postavljeno da to bilo da želite napustiti posao u bolnicu, da ga politika više ne interesuje, a da bi to onda imao drugo bilo političko mesto. Ja bi sam rekao da nema nikakve političke uslove, da ne sam članio stranku, da ne radi za stranku, da jednostavno on je rekao ne, ja ću se povući i namjeravao sam, pomagao sam nekima iz opozicije, i da je sam opozicije nastrojen, ali bih kažem, mislim da ću se da imam periodu profesionalno angažovati svom poštu. Zahvalili smo se, tako su pozdravili svi ljudi i otišli, to je bilo to što mi smo radili oko njegovog angažmana u bolnicu. Moj put u toj kažem samo jedna stvar da samo nešto prepisuju sve to politička stvar. On je to, mi ste bili sa kao pozicijeni sa stanje policije, ali opet je dobio mesto za najveću negdje službu, mislim da neki drugi u samoj bolnici, iako ne je nikada bio što od SNS, nije se prezijed SNS. To što moj brat možda će biti toliko bio malo i možda nešto više je to možda meni malo zasmetalo, ali ako neko je svoje stručnošću i znanje da služe dobro našo neki, gdje se ima da nema prede, odmah sam podošao da našo neko je apsolutno se slaže s tim, ko zgovara s tim, ko će mogu slavno. To je to, da je kada se više nikad neće dobiti politiku, mislim čeo struko. Dalje prekrije, da vam da ih se ne kažu. Ja imam dva pitanja. Imam ja. Izvinjavam se. Dovolite. Prvo pitanje, rekli ste da će od džinsija biti naplaćeno od imovine džinsija. Koju tačnu imovinu džins ima, kada znamo da ima hipoteke dve ili tri na prostor u Radničkoj ulici? U ulici Solunskih Radnika. Ima Stavulek, ima tu u Radničkoj ulici, da, to je njihova imovina. Znate, mi smo namjerno tražili mjesec dana da bude razlika, da bi prethodno dali plate ljudima koji su radili u džinsiji. I kad kažu se tražite izložnici, dobro, ako smo prvi u Srbiji uspjeli da kupimo za 40 miliona dinara kao lokalna samouprava propale fabrike koji su radili, ako je uspio Cvetanović da sa svojim timom 200 miliona dinara ili 195, prema je previše precizni, investira pare Vlade Republike Srbije i čitave Srbije u fabriku Čisi, ako su radnici radili tamo 10 godina, ako posle najave da će fabrika Kinsi da ide iz Leskovca, našli rok od 10 dana alternativu, onda priznaje po svim tačkama optužnice Srbije. Sve smo to uspeli uraditi. Izvinite, ali niste mi odgovorili na pitanje kako mogu da plate od svoje imovine ako imaju hipoteku na tu imovinu? Znači, oni ne zavisi od iznosa i sve imaš prioritet. Prioriteti su uvek radnici, a posle toga dugovanje prema lokalne samouprave, pa onda idu poverioci i tako dalje. Znači, kada je stečaj likvidacija, zavisno znate koja je razlika, zavisno ko je na kojoj poziciji, tako po tom redosledu se naplaća. A dug nije u odnosu na sve druge 100.000 evra, nije to neka cifra koja nije nadoknadiva. I da vam kažem, ja se zahvaljujem opoziciji kad mi tako prete nečim. Jer gledajte, kad neko ne može da pobedi na izborima, šta god bi pričao i ovakav onak. Znači imate tri varijante. I tražite konstantno ostavku. I ta ostavka neće biti. Znači ili da se ovo razboli, ili da ga strpa do zatva. Treća mogućnost pobjede ne postoji. Pošto pokušali ostavkom ne ide, zdravlje je se narušeno, ali manje u odnosu na moje prave političke protivnike. Tako da ne znam, sad pokušavam u treću varijantu. Ovo neće. Uspio sam ove da... Drugo pitanje je,
pošto ste rekli da dr. Zdravković ima po turističkim destinacijama nekretnine, mene zanima da li on te nekretnine stekao dok je obavljao javnu funkciju, jer koliko vidim ovde je zapravo pitanje, vi ste na javnoj funkciji i onda vas zbog toga optužuju valjda za te nekretnine. Da vam kažem, ako je moj otac bio privrednik, ako je uspeo da pre 40 godine kupi sestri stan u centru Niša, ako je uspeo da kupi kuću doktora Dakovića koji ima rengen aparat pre respiratorne bolesti, pre 40 godina, ako znamo da je Cakićev i Zdravkovićev otac su bili vozači u ekspresu, svaki čas je tiho zanimljivo, naravno što u današnjem periodu. Ali nisu oni vozili Leskovac, Minhija, Leskovac, Paris, nego unutar opštine Leskovac su vozili. Znači, nisu imali neku osnovu za neko veliko nasleđe. I pri tome imaju 15 godina, kako o doktoru Zdravkoviću pričam, 15 godina manje radne staža nego što recimo moja malenkost i drugi funkcioneri, a imaju veliko bogatstvo, ja se onda pitam, čekajte, a on je koliko pozicija steko, šta će biti da je zaista na poziciji odgovornosti. Tu se samo postavlja znak pitanja. A što se tiče moje imovine, moja imovina je mnogo puta proveravana i mnogo puta će biti proverena od strane sadašnje vlasti, od strane buduće vlasti kada dođe od toga. I ja sam, verujte mi, i nekako spreman za bilo koji razgovor, argumentima, papirima, dokazima i tako dalje. Znači, on je ovu imovinu stekao kao opozicije, je li tako? Tako je. Ako ja dobro razumem. Tako je, tako je. Da. I moram još jedno pitanje. Ovo možete koliko će. Stvarno se izvinjavam, pošto jedno od pitanja i primetbi koju vam se često upućuje jeste da vi zapravo ne izlazite na izbore sa svojim imenom i prezimenom, već da izlazite stalno na listi na čijem je čelu Aleksandar Vučić. Dakle, da li ste vi spremni da recimo izađete na izbore sa svojim imenom i prezimenom? Ja sam već izlazio na izbore sa svojim imenom. Sjetim se kad je Vladan Nikolić vojio u prvom krugu. Onda je mi gospodin Vojislav Šešelj 15 dana među prvog drugog kruga poslao da idemo u Strasbourg, što, znate da kad je najintenzivnija borba, što je posle dokazano zbog čega je to rađeno i tako dalje, dogovor sa SPS-om, sa nekim drugim političkim partijama i tako dalje. Znači, već sam izlazio biti u prvog kruga. U ono vreme kad je bio Doskoc, u Gresu Nemoguće partije. Drugo, za razliku od nekih drugih gradova, ime Gorana Cvetanovića je sve vreme u zadnjih 20 godina bilo prvi na listi Srpske radikalne stranke i Srpske napredne stranke. Uvijek prvi na listi. I uvijek u izbornom ciklusu. Nikada nije govoreno bit će peti, šesti, sedmi, nego sam ja bio kandidat za gradonačelnika ili za neku drugu funkciju. Znači, nikad nije bio za veće. Drugo, pa ko je formirao ovaj zakon? Upravo Demokratska stranka je formirao ovaj zakon po kome idemo izbore. Ja sam spreman za svake izbore, po svim mogućim sistemima da bude i garantujem da ću dan danas dobiti više glasova od svakog političkog protivnika. Znači, oni se udružuju poslije, tako dalje, to je već neka matematika koju napred niko ne zna, jer ne bili držali izbore, ali da će dobiti najveći broj glasova i moja partija. E sada, što je neko menio partiju, što je bio član Demokratske stranke, pa onda su zvali mene da pokojni iz Brestovca, Pešić ili Pešić, kako se zvaš pokojni, Vasko. Perić, da li da bude on odbornik LDP-a, pošto je bio član i odbornik Demokratske stranke, sjetite se, pa on prvi bio član LDP-a, jer su oni svi kolektivno ušli Zdravkovića, Cakiću i LDP-a. Pa su onda kolektivno svi LDP-a tada ušli, kada je samo on bio poslanik, odnosno odbornik LDP-a, pa su posle svi kolektivno prešli kod Tadića, opet su zvali mene telefonom da me pitaju za mišlje. Kome zvali? Cakić i Zdravković. Da li da pređu kod Tadića vas pitanje? Tako, i pitali su je prvi put da li smatram da je dobro da gospodin Perić bude u LDP i da li ću ja tu u Skupštini koja je većinu to prihvatio neću. Ja upravo o tome pričao sve vreme, samo što neko će vedno ili ne želi da čuje i tako dalje. Sam rekao slobodno, Tadić je bolje kombinacija nego Čeda Jovanović. Svi ti koji su grupa građana, na sadnjim izborima koji su bili aprila meseca prošle godine, većini, Cakić je dobio 2800 glasova. Da bi bio narodni poslanik, 12.000 glasova je potrebno. Mi smo dobili 46.000 glasova. O čemu pričamo ovdje? O tome da budeš narodni poslanik sa 2800 glasova. A 6 puta ništa je potrebno da bi bio narodni poslanik. I onda pričamo o legitimnosti nečeg. Po istom tom zakonu. Tako da možemo da pravimo mi paralelu u svakom pogledu. Ali mogu li da prozivaju, znate, njimu li smeta. A što su oni išli kod Čeda? Pa što su išli kod Tadića? Pa što sad do neku, on je bio 13. na listi neke grupe zajedno. Pa što nisu izlazio grupa za Leskova zajedno, ne već, ili šta su već, da ne znam kada su ovo sad. Verite mi da više ne pratim to. Nego, kada preteraju u svakom pogledu i kada počnu više, ne znači šta da rade. Zato oni kažu, mi smo najviše u Leskovcu posle Beograda. Pa izvinite, vidite na te proteste.
Pa vi vidite da ima više od 108. Znači, a kaže najviše u Leskovcu posle Beogradu. Pa svi koliko od Kragujevca, koliko je to od Niša. A vi onda procenite te naše prijatelje koji su opozicionari u tim gradovima. Pa ne moći u Leskovcu bude više nego što je u Novom Sadu, u Beogradu, Niša i Kragujevcu. Veći su gradovi, već su stanovnici. Što je već urbanija sredina, uvijek je veće nezadovoljstvo, to je prirodan proces. Jednim delom ste već odgovorili ljudi na pitanje, a mene samo interesuje, jel možete konkretno da kažete o kakvoj se to imovini ili nekretninama doktora Zdravkovića radi? To je prvo pitanje. Mislim da se dobro čuli na skupštini kada je šef obične grupe Peć Ivanović prišao. Ako neko slušajte, ja sam čuo čovjek što je govorio, stanove u Beogradu, na Zlatiboru, u Grčkoj, tako da mislim da ste dobro čuli više puta, najmanje pet puta ponovio to na zadnjem sednici skupštine grada. Dobro, hvala. Drugo pitanje, ja sam lično shvatila u saopštenju koje je izdao dr. Mici, da on najviše demantuje vašu tvrdnju da je sa vama pregovarao oko angažmana u stranci Vuka Jeremića. Pravo, i tu ste dobro primetili da je gospodin Dimitrijević htio da izbegne upravo tu priču. Priču je sve što je rekao tačno, a ne rekao bitno stvar. Gospodin Stranković i gospodin Zakić su me zvali i rekli su da najbolju komunikaciju sa Vukom Jeremićem ima Mici. I ima veliki autoritet. Hvala o tome mogu da pričam kako hoće to ovde, na sva pitanja. Da li je 8 godine studirao su specializaciju, zaužava se za godinu dana, jeste. Tako da, i mnoge stvari još mogu da vam kažem. Verujem, mnogo stvari. Znači, da, ovo što je pričao sve tačno. Ali je tačno da je gospodin Dimitrijević koji je tu, a neka negira i ne potvrdi sve jedno, da je upravo bila ta priča. Da li on želi da se spolni? On je indirektno odgovorio, ne ovako direktno kao ja. Rekao je da neće gospodin Mica se aktivira politički i tako dalje, da bi prosto Zdravković i Cakić bio u opoziciji. Nema ni problem sa mnom, oni bi nekako da pobedili su svesni. Nego oni žele da zauzmu poziciju, jer gledajte, ako je neko 6 godina zamenik direktora RFZO u vreme napredne stranke, ako je neko bio direktor 9 godina pionira u vreme SPS-a, a nije žal SPS-a, pa se vi sećate tog vremena ili se ne sećate. Ko je mogao da bude generalni direktor neke firme, a da ne bude član SPS-a? To ne bude nisi bio. I bilo je čast biti član SPS-a, ja nikad nisam bio. Trebaš da prođeš sve one njihove političke, znači, kriterije i tako dalje. I tu je bila samo kontrola i kontrola unutar partije velike, tako da mislim. Onda za vreme Demokratske stranke opet najbolje živo pred direktor. Za vreme Napredne stranke je zamenik direktora republičkog organa. Zanković bio načelnik u vreme Srpske napredne stranke svoj, pa dao samo otkaz Dimitrijević jer mislio da može da voli više. Pa čekajte ljudi. Znači, i onda je Dimitrijević tačno tada rekao i on je rekao da će se bavi politikom i oslobodio prostor ovim. I Cakić on ništa nikir, on je rekao evo šta je rekao Mici. Mici je osvetio jednom trudu, Mici si ima svojih nekih različitih stavova danas, sutra, prestoje i tako dalje. Mici je dolazio posle sukupa, stano kao, gledajte, da odmah se popratimo na to, Mici je drugi po funkciji za vreme Demokratske stranke kada je Slobodan Tomcić bio prvi čovjek. Unutar Demokratske stranke. Imali ste njega kao gradonačelnika, imali ste Živko Stefanovića kao predsjednika skupštine, ispred Demokratske stranke je zamenik predsjednika skupštine bio dr. Mici. Druga po funkciji. U vreme kada se donosilo odluke za bunare, solarne elektrane, i da pričamo, milion i 20.000 dugove za električnu energiju, ne plaćene električne energije, ne plaćene obaveze, 2 milijarde dugove. Ima neka odgovornost ili postoje neka odgovornost, makar moralno. I kaže, ja sam povukao 10 godina iz politike, ali sam pokušavao 2006. da sam pomogne Vuku, pa sam pokušavao kad je, pa pokušavao kad se završi izbor i vide stalo, i normalno se pokuća se neko setilo, šta je sve bilo za vreme Slobodana Kocića. Dakle, da se oni pokušavaju, kao što za vreme Slobodana Kocića, Zdravković i ostali Prokopović, Živković, niste mogli čuti, kad se čuli kako Frencu se ne držao, da se što bore protiv njega. Ne, nije bilo. Je došlo Prokopović i rekao je, samo vi Cvetanoviću možete pobediti Slobodana Kocića, molim vas dajte se od sebe. Preko to je moja obaveza prema mojim ljudima koji glasaju prema ovom timu i to je urađeno. Tako da, nadam se da ste razumeli sada, evo ga gospodin pa pošlo mi da, ne gire da kažete su uvaki. Izvolite. Imam samo još jedno, molim vas. Dobro. Dajem na čem tome zapisu. Sačekaj. Izvolite ste mi biti. Da. On je uvek džentlman. Dobro, mislim sigurno. Pomenuli ste na početku vašeg govora da je u nekom trenutku vaša porodica bila ugrožena iz nekih razloga, pa vi... Pa šta da vam kažem? Mi to ne znamo. Ne znamo to. Pa, ali moram sve da pričam. Dobro, mislim, va. Dobro, dobro, da ću se, da vi ste mislili možda na prozivke opozicije i u Republičkom parlamentu za zapoštenje... Gospodine Dragane, ne bi o tome. Prvo,
prvi miting je bio vreme svadbe mojih mog sina iz Nike, a danas je imala abortus rebija Dobrović. To je posljedica svih stresova, sad to bolje nekad ne pitate mi. Danas baš. Tako da ne bih baš mnogo pričao o svemu tome. Izvolite. Ja bih vas pitao da se vratimo na Jensi. Pomenuli ste malo pre da ukoliko Jensi ne izmiri dugovanja, da ćete preduzeti sve zakonske mere. Šta te zakonske mere znače? Koje su to mere i da li će uopšte moći nekada ako oni zaista odu i do tog datuma ne isplate ta dugovanja da se to naplati jednog dana? To je prvo pitanje. Drugo pitanje se odnosi... Da kažem nešto, ja bih vas ipak zamolio da to u mojoj pravnici daje odgovore, verujte mi, ispuk svega ovo što bi se danas, i verujte mi da su ukladili krv i injekciju sam primao i to ovde sve u stvari, da ipak ne odgovara nešto to isa sigurno. Neka to oni su i meni ovo sastavili danas i zato znam da stoji iz ovoga. Tako da vas molim, taj praktični deo sigurno ćemo staviti po strani. U redu. I drugo pitanje vezano za protest, ove poslednje koji su bili i mislim da bi tu definitivno trebalo da odgovorite. Prozivani ste direktno. Ovo je zgrada gradonačelnika Leskovca. Da li se bilo koja od tih zgrada pored kojih se prolazilo ikada vodilo na ime vas ili vaše porodice, eto moramo to da pomenemo, ili se vodi sada? Eto, to je... Apsolutno, te dve zgrade nemaju nikakve dodane tačke sa porodicom Cvetanović. Zgrada u ulici Stara Dušana je vlasništvo porodice Cvetanović 40 godina. 40 godina. Bila je kuća doktora Radakovića. Doktor Radaković je čovek koji je imao privatnu praksu i regina pravda Leskovačka bolnica nije imala. Pa su deca otišla za Ameriku i tako dalje, moj otac pokojni to kupio. A mogu već sutra da vam donesem ugovore da je od 9 ari najveći patruze do grada koji zase na dve ulice, na glavnu ulicu, da je Čekumanova tu i Lon Luisa, a znaju li ti koji školski drugovi ovde i tako dalje, znači prodata je pre 15 godina polovina 4 para i prodata je pre 5-6 godina 4 para sa tom kućom i tako dalje. I moja sestra na konto toga imam ugovore overene kod suda, nova se spaća isključivo preko računa, dobila stan, opet na najgoru poziciju potpore, jedan jedini stan, još to su sedine. Ja pravim te strane, da rekli, već bili završeni. Drugo, a kako to da svi dobiju dozvole ako ja pomogu čak opravim zgrade, makar bi smanjio konkurenciju da konkurenci grada? Ne, čak imam ozbiljne ja probleme u organizaciji stana da se sestrom sedem, sestra više nema nijednu nekretinu u Leskovcu, imala je tu što je nasleđeno od mojih roditelja, ona je naslednik, kao što je nasledila stan u Nišu i čeka što pre su sedi u tom stanu, ne može, jer tako što ga još nije završio. Znači, plac je vodio, plac je prodat, isplaćen stan dobijen koji još nije u funkciji i to je pravi stan. A ona druga zgrada za koju se... U toj drugoj zgradi apsolutno nikome dodane tačke nema. Bagdala je bio. Traže lokal gde je Stanković i Cakić bili u tom lokalu imali političku partiju. Ja sam ih pozvao i bio sastanak kod mene da izađe iz tog lokala, sjeti se četiri lokacije menjali oni. I Bagdala je me lično preko 3000 evra uložio u renoviranju partije grupe Zajedno. To je pravi stan. Lično on uložio pare, da im sedi prostorija, ali ga pozivio. I on se još da priča. Je to bio domov lokal, jer tu je bila čini mi se i rastu... Domov lokal je bio, pa je Magdala da posle kupio na licitaciji deo, pošto već imao plac i tako dalje, na licitaciji kupio i te lokal, da. Da, jer oni su bili domov. Tako je, tačno je sve to. Sve to, je još dalje da priča. A evo gospodin Cakić sa svojom suprugom išao kod Magdala da kupi stanu. I dobio 20% popusta. Očigledno treba mnogo više popusta da bude, jer Bagdala ne bi bio osuđen za utaju poraza vreme demokratske stranke, to je bilo negde 2010. Tad je napravljen taj prekršaj 2011. Jer je sudija upravo bila ne Vesna Miljo, nego Cakićeva supruga je bila sudija. I ne kaže da ne Bagdala čisto, nemam pojma, što se ja razumijem. Taj stan, e to ne znam, to morate malo vi da znate. Dovoljno sam dao informacije da malo sam istražujete, ne mi da prihvatite sve znamo za gotovo. Slažem se, ali ne znam sve te podatke, ja znam podatke da je tada Jovana Vučković kao advokat išla sa Cakićem i s njegovom suprugom da gledam stan. Kad je osuđen Bagdala? Ne, pre toga, posle toga je osuda bila. Pre toga? Pre toga, osuda je posle toga došla. E, su kupili taj stan? Volim? Su kupili taj stan? Pa tada se postoje malo. Ali čekajte, a 2010. šta je bilo? Pozmenili ste 2010. 2010. je Bagdala optužen za utaju poreza. I on je bio u zatvor sa vremenskim periodom. Kako to da je napravio to za vreme demokratske stranke, a za vreme napredne stranke bio u zatvor? Mislite da to zavisi od... Pa mogu zavisi.
Ma mnogo zavisi od mnogo čega. Ne znam ja od koga zavisi, zavisi od svih. Ja sam okrenut činjenicu stanje, neću da tumačim. Pa zato vas pitam, znači, rekao... Znam 2010. napravio prekršaj za vreme naša tišu. Dobro, a kad su oni tražili, kad je on... To ne znam, imate epandalu, imate njenog advokata, stovite, pitajte. Ja to me više ni interesuje. Da, da. Ja sam samo izneo činjenicu stanje i zapamtite, Cvetanović ne ume, neće i ne želi da vaše. Ne ume, neće i ne želi da vaše. Imate li još pitanja? Ne, ne, hvala puno. Neko drugi? Sam nešto obmanuo, nešto sam rekao malo prema ono što stiče, dobro? Ne bude posle, nisam te razumio. Samim tim što je dr. Gadević rekao da ne želi više da se bavi politikom, da ima dovoljno ljudi koji hoće da se bave, on želi tu sreću, mislim na opoziciju, neće da izbira neki, da je dovoljno ljudi u politici, politi stranci. To nisam išao detalje, jer je čovjek Mirka Doši, a brat nije, jako smo dobri, kaže da bi se više nikada neće baviti politikom.